ta vlaga, da je tu padala kiša i da imamo one neke njegarine vodopade. Znači, potrebne su nam neke kapljice kiše. Sunčev zrak koji mi vidimo kao belu svetlost će da pada na kapljicu kiše i tu će da se desi već jedna prva velika reč, a to je refrakcija. Snop svetlosti će malo da zakrene, dobit će svoj ugao i da već vidimo neke boje. Ona se razlaže na neke boje, onda se reflektuje, refleksija, znači odbija na donju stranu gde se nalazi već i druga refrakcija i ono što mi vidimo je spektar dugih boja. Znači ta svetlost koju mi kažemo bela svetlost sunčeva, mi je vidimo kao belu, ali ona je sastavljena iz spektra boja koju mi vidimo kao dugih boja. Možemo dalje.